Kaže Sanja, ovo je neki, koji je ovo pokret? Ne, ono je Willy Bounce. Pa ima, u spotu ima jedan pokret, onaj... Aha, znam. No, to pokaš, malo pre se pokazivala. Stvarno me zanima, ja sam ovo prvi put čuo. I dobro ga radiš. Ma nemoj. Da, taj pokret. Ajde, paži. Ajde, molim te, stvarno me zanima. Ništa, ovo je Willy Bounce. Pa imaš ovaj. Može, a dobro. Dobar pokret. Ivan, ajde tebe, ti si profesionalni plesač, jel tako? Ne, ja sam se bavila plesom profesionalno 8 godina. Pa dobro, na to mislim, ok. Profesionalno se bavila plesom. Bavila se, da. I sad čujem da si vrlo vredna kad je pevanje u pitanju, da dosta vežbaš, dosta radiš i da si napredovala. Vrlo čućemo vas uživo ovaj nešto kasnije. Ja mogu te zavolim da ustaneš, da nam baciš neki pokret. Plesni. Ona je po koje zna. Mi možemo pustiti neku muziku. Ajde, nešto ćemo da bacimo. Malo. Bacit ću. Kad ne znaš koliko je ovdje isto bilo muškaraca. I kao daj da Ivana dođe da imamo kako džuska, super da slikaš. Pojačaj malo. Ja mogu da kažem, ja kad sam nju videla prvi put, mi su se upoznala u salonu kod našeg dragog frizera Ilije Pečenice, ja sam nju videla, ona je bila, došla je sama, ja sam, tad nisam još uvijek stvarno bila, tad još nisi izbacila favorito, ništa, tad si bila tamo preko, pitala sam mog Iliju, izvini, ko je ova devojka? I on meni kaže, pa to je, pričao mi, ona se bava, ja sam mi prišla, kako sam ti prišla, rekao sam ti, izvini, ona da ti kažem, si ti prelepa. I da, znači, takvu neku energiju, odmah sam je osetila tu neku njenu harizmu, neverovatnu. Jednostavno, ima to nešto što je potrebno. Da, tako mi je prišla, dala mi je komplimenti, kao onako, ja moram stano da zbozara, rekao, oh, drago i meni što sam te upoznala. Baš onako, ja znam da je super devojka, mislim, Ilija nam je zajednički prijatelj. Da. Ono, baš je ljudi vole gotive, tamo konstantno su fanovi, konstantno pokloni, konstantno sve samo za Lunu Lunu. Onda kad sam je upoznala, onda sam videla to stvarno tako i sad smo super. Nima priča, da sam čekivala, a kad sam je upoznala. Ne, ja sam se razočarala. Šalim se ja očin.